Sa puno optimizma ulazimo u drugi krug izbora i nadam se pobedi, rekao je Tomislav Nikolić, predsjednički kandidat Srpske radikalne stranke na konferenciji za novinare, koja je održana u prostorijama stranke koje su pored novinara prisustvali i članovi Srpske radikalne stranke iz Valjeva. Nije nama tako teško. Nas narod voli i hoće, a mi nemamo tu moć medijsku koju oni imaju. Mi nemamo tu ministarsku moć. Kad krenu sad negde na neki skup, ko da ide mafijaška sarana. Po 20 Saudija Mercedesa jedan za drugim. Da te strah uhvati. Mi sve sami. Ali nećemo ni da lažemo. Mi se s njim tučemo plakatima, bilbordovima, našim spotovima, našim emisijama. I ovim mojim danonoćnim radom. Ona druga vrsta borbe nam nije dostupna. Ona kad počnu mediji da izmišljaju. Ali nemojte vi zbog toga da strahujete, mediji ne dobijaju bitku, nego dobijaju kandidati. U nastavku Tomislav Nikolić požalio se na prljavu kampanju Tadićevog štaba, koji je po njemu izgubio kompas, i naglasio da protiv sebe ima veliku silu, a od juče preko B92 i državnih medija vodi se najprljavija kampanja koja je ikad vođena protiv njega. Tadić je ucenio i Srbiju i Rusiju da sporazum o gasu mora da bude potpisan pre izbora. Inače je rekao, posle izbora njegovi ministri neće prihvatiti da glasaju za taj sporazum. Sve je sad u službi da ne pobedi Tomislav Nikolić. Da Srbiji ne svane, da ne progleda. Predsjednik se dere na Srbiju kao da je Srbija gluva. Nije Srbija gluva. Srbija i vidi i čuje šta se radi. Na pitanje vašeg izveštača da li će i sam putovati u Rusiju, Nikolić je odgovorio. Vidjet ću, trebalo bi sutra da putujem, međutim, tri dana je mnogo. Ja nemam mali avion da odem ujutro, se vratim uveče. Ja moram tri dana da putujem. Tri dana u ovako žestokoj kampanji previše. Iz publike bilo je pitanje da li zna gde je Ratko Mladić. Ratko Mladić nije u Srbiji. Čele jesu, naravno, i treba da... Vi znate da nekoliko hiljada stranih agenata na teritoriji Srbije traži Ratka Mladića. Mnogi od njih govore srpski bolje nego mi. Mnogi govore akcente, dijalekte od sela do sela koji se menjaju. Da je u Srbiji, odavno bi ga našli, to vam garantujem. Znači, Ratko Mladić nije u Srbiji, to je moja informacija za Evropsku uniju. Ratko Mladić nije u Srbiji, kad ga Tadić nije našao, ja sigurno neću umeti da ga našao. Po završetku konferencije za novinare, Tomislav Nikolić se sa članstvom Srpske radikalne stranke prošetao delom Valjeva, obećavši da će, ako pobedi, Srbiji biti bolje, i da će se obračunati sa mafijom i političkim kriminalom.